Njega, kaj ti najti? Ja, ma kaj delaš? Kaj? To smeće hitaš, to meni da još bod pribira. Vidiš da je tu na köpa. Ne A, radiš ti. koji köpi? Dobro jutro, Fuka. Gledaj ovaj köpić. To mi je Emil ima da stava ovaj. A pa jeme, ja prebiram. Vidite. Samo gura na to stranu. I te bube ne puriva ih te. Ja volim. Ti stojiš, ne, ne spiju. Sad biži njega, vole. Ja žnjava, da li hiti je? Eto bi se. Vai guba da. Ste uspjeli. Ma da. Kaj? Ega? Ja. Na Ne motor. opet dve kupaljkih, nisu pale. Njima na motori su. Imam Dejan, to tu urdijenje, koliko ćeš? Dejan se probedo. A to nesi Emil. Ma hvać, moram požući, ti kamo? Svima. Kaj, padiki? Evo. A fuga. Kaj? Kaj bi ne da vam robi već vezi? Kim bi zjeti ono staršu to? Ali to ste mogli staviti da ne hita blato. Vai tako i na sred. More. Kajmo si to zopet, Dejan, ti to zopet da pobjeti. Ako pada daš Patricija. Patricija je rekla da je mora Patricija je rekla da je u šatore spati. Patricija je rekao pada daš Armando. Da, ja sam pitao da li treba čuvat politije u šatore kada mi treba. Daj. Šatore je. Daj nas ima. Tako? Da. Daj kaj da probijemo. Imaš? Ima, sve sam donesao. Tu, a evo tu je probijemo. Ja još tu s te bande probije, ajme. Ovo je tu. Čekaj. Tu da još onaj i kod integra. Kaj? Neće li vat ovoliko? Okej. Da mi sveći Emil. Emil neki mentor bi mogu, beno malo. Bi mogu sveći koliko je mentor. Niti s tobom, ni bez sebe. Ali vidiš, ma vajte mu fino. Ma vajte voda za kuhat. Armando, kad je stajne ledena voda ili ne kuhat? Aha, pena prišu na ratu sada, lesa. Togo čini da mora stajne gorka. Vidi Emil, je kalav marka i na ratu se da bere. Ti se pokri po oči, to. Molim te snimaj. Jure će da ne pjerče ništa.